Molitva u svako doba. Hriste Bože, kome se u svako vreme i svakog časa klanjaju i koga slave na nebu i na zemlji, dugotrpeljivi, mnogo milostivi, mnogo sažaljivi, koji pravednike ljubiš, a grešnike miluješ i sve zoveš spasenju, obećanjem budućih dobara, ti, Gospode, primi i naše u ovaj čas molitve i upravi život naš zapovestima Tvojim. Duše naše osveti, tela očisti, rasuđivanja ispravi, misli razbistri i izbavi nas od svake žalosti, zla i bola. Ogradi nas svetim Tvojim anđelima, da njihovim mnoštvom čuvani i rukovođeni stignemo do jedinstva vere i poznanja nepristupne Tvoje slave, jer si blagosloven u vekove vekova. Amin.